Od 2023. godine u Srbiji se održava takmičenje za najbolju novu srpsku reč. U knjizi Birajte reči sakupljeni su predlozi takmičara iz 2023. i 2024. godine. Evo nekih reči koje su meni bile interesantne. Vremeplet. To je mašina pomoću koje se upravlja vremenom ili vremenskim prilikama. Zatim svetogled, a to je pogled na svet, način na koji neko posmatra stvarnost. Idemo dalje. Večnutak, to je trenutak ili osoba koji se večno pamte. Nešto što se ne zaboravlja. Nezaboravni trenutak zapisan u večnosti. Zatim susrećnica, to je neplanirano slučajno srećno otkriće. Slučajan nailazak na vredne i zgodne stvari. I moja omiljena nova reč je srcomer. To je sprava koja još nije napravljena, a služila bi za merenje ljubavi. Šta mislite o ovim rečima? Koliko vam se dopadaju? U komentaru možete napisati svoju novu reč, a možete i učestvovati u ovom takmičenju.